Krenuo ja na neki sastanak na slepo i došao po tu devojku. Ona izlazi iz kuće i ja sam onako malo štrecnem nesvesno. Stvarno, ništa ružnije u životu nisam video. Devojka je prezgodna, ali faca kriminal i to neorganizovan. I provali on. Meni sad neprijatno. A ona skroz cool, kao čekaj da me vidiš sa šminkom, odmah se vraćam. Devojka svesna da je ružna, nije se uvredila ništa. I čekam ja pola sata, šta ću, zagoreo, daj šta daš. Ljudi, kad se ona našminkala, to je prosto nevjerovatno. Ja to vama ne mogu rečima opisati. Da neko stavi toliko šminke, a da se to ne primeti ni malo, ja sam ostao zabezeknut. Nisam mogao da verujem da postoji žena kojoj šminka ne može da pomogne. Nisam mislio da je to moguće, ali izađe ona još ružnija nego malo pre. Sreća njena, pa sam došao motorom. Kad sam joj stavio kacigu, znate koja je promjena? Kaciga baš lepa, crna, nova. Rekoh, mala, ova kaciga ti je nova šminka. Sa tim telom i ovom kacigom čuda ćemo napraviti. I kako sam joj stavio kacigu, devojka opet postala gledljiva. Oči prestale da me peku, glava prestala da me boli. Samo improvizacija. Brkati bradonjace pa bubne opne. Znaš ti ko sam ja, ko mi je tata? Da li znaš moga kuma ili brata? Znam boks, judo i karata i mnogim opasnim rečima baratam. U redu ispred pošte, neko mi se mršti, lagano reč po reč, svađa kreće.